shvate ozbiljno ko na filmu. Hajde, izađi. Majko! Hajde, ne brado, nisam lepo od tebe. Da vidim kako izgleda. Izgleda odlično. Samo skloni malo šiške da ti ne kvare oči. Zdravo, momci. Šta ste radili? Nisam ništa radio. Pa dok je dežurao noće spao sa stolice. A da li si možda sanjao da se boriš sa ninđom, a? A? Otko znaš? Pa zar treba bolji dokaz? Šta ima novo? Nema ništa sve po starom. Ubijamo se od osad. Jel me neko tražio? Traži nas vaša supruga telefona. Što si ti postao, bre, neko? Sedi tu i smiri se malo. Ko te napravi tako blentavo? Pošto si pakosan? Oćeni ti da igramo jednu partiju šaha. Alu, 10 miliona. Idi, bre, ne dolaziš u obzir. Već mi duguješ 2,6 milijarde. Koliko je to u markama? 1000. Upa, nemam to. Ajmo iz početka od ule. Ja. Je li tu moj uvaženi gospodin muž? Ovaj, ja ne znam. Ja ne. Nisam ga vidio. Ma pitam te, tu ili je tu? Tu je, došao je malo. Gde si bio noćas, govori? Nemoj da se dereš, sram te bilo. Od koga da me sramota? Od tebe ili od ona tvoja dva debila što se sad kreveni ispred vrata? Pazi kako se izražavaš, prostakušo. Šta da nećeš možda da me uhapsiš, a? Evo ti ga... Da! Možeš da uhapsiš onu tvoju guzom s kojom se gutaraš po kafanama. Ti si bolesno ljubomorna! Jo, ljubomor! Na koga, bre? Na tu bednicu. Ne, nego na mene. Ja, na tebe. Jo. Nabit ću ti rogove bilo s kim ima da se pušiš. O, to bi voleo da vidim. I vidjet ćeš koliko večeras. Brš! Živaj s onom tvojom pevaljkom do mile volje. Možete zajedno da nastupate po bircuzima u duetu. Maš! Za mene. A ti vata je litu. Bojim se da je ovo meso malo žilavo za tebe. A tebe bi trebalo držati u špajzu među teglama. Zašto? Da plašiš decu da ne kradu slatko. Ma kevet. Keve mi. I celog će života da ostaneš u sedenica, jer cvikaš da napadaš i da bariš ženske. Ma nemoj, ti ćeš da mi bariš ženske. Gde si bio do sad?
Miliše! Miliše, kada kaže! Jesi ga ufatio? Koga? Da nije to ta lopurda što krade lešar. Ma kakav je ovo je običan jajara? Kako more? Krade jajara pijaci. Fuj, fenti stvar. A ko je ovdje onaj glavan? Ja sam glavni što hoćeš. Ovako, ako si ti glavan, onda imam da ti prijavim krađu. Meni su noćaske. Nemoj rukana. I nemoj da se izražavaš pežnativno. Kako more? Mogu svaki čas da te odgrižem prst i šta ćeš poslije da radiš prst? Čekaj, zašto? Zašto mi držiš prst? Si ti čovjek i nisto... Ili, neka ostane na tome, ili, jer mogu da te prijavim da me vređaš u službenoj dužnosti. Ajde, molim te, pa ne bi ja to nikada, taman posao. Veruj mi, nije mi ni na kraj pameti. Ajde, prijavi što mi da prijavljaš. E pa evo ovako. Jo, meni ti prsta tipe. Boži prse, sad ću da ga... Nemoj. Ma da ga... Nemoj sad, nego kad dođeš kući. Aha. Ajde, prijavljaj što ima da prijavljaš. E pa... Evo ovako. Meni su noćaske. Noćaske ukrali deto. A tek što smo ga sahranili, Bog da mu dušu prosti. Na zdravlje, herr doktor. Meine liebe Fräulein, statt immer la casa ti meni. Sei u redu, herr doktore? Oh, sehr gut, sehr gut. Herr Ober. Da mi je znati ko je tu radio. Ja bi mu... Neće da bi ne prosto. Samo kad se ja ne ljudi. Pa kad meni pane mrak, pa mi uzavri krv, pa mi nabretne snaga, a ovdje mi se nešto zakovrne. Evo bi mu i očuha, i mačehu, i tetku, i teču, i ujku, i ujnu. Čekaj bre! Ispada neki seksualni manijak. Odakle bi to ukrali? Dedu. Kako dakle? Koga ukrao? Pa se grobe. Što se previš ljubo? Lijep ostade samo crna rupa, a mrtvaka nema. I sad pitam ja tebi, ko je to mogo tu rati? Znaš, priča se da su se pojavili neki vampiri, beli familiju. More, da ti nisi cugnuo malo više dudovače na gladan stomak. Nisam, ali od jutruske nije okusio. Ajde, zakuni se. Evo, da Bog da mi oči spale ako te lažem. Aha, eto vidiš, znao sam da lažeš. Ama ne lažem! Ti si stari, izgleda težak slučaj. Sve ovo što si meni ispričao, sad ćeš to sve da ponoviš, ali komandiru. Pa znači ti nisi glavan. Pa to znači ti mene zajebaješ, a more? Nemoj da si bezobrazan, stran te bilo. Mene? Tebe nego šta? Mato što ovaj psuješ. Ako se budeš primjer ovoj omladini, ti deluješ devijanto na njih. Kako, more? Iskrivljeno, eto kako. A tako? Daj mi toliko. Što si se krivo zakleo? Daj mi moje oko kad ti kaže. U čemu je problem? Neće mi vrne moje oko. Molim? Ispajko. Ispalo mi oko. Oko, evo, a on neće da mi ga vrne. Evo, sam se tresem, tu bi se nešto zakljelo. Evo ti bre šta kukaš, ko da meni treba tvoje oko. Jesi ti ovdje glavan buča? Jesam. E pa onda ko prvo, da kažeš ovom ovdje da ne viče na mene. Pa nisam ja njegova švaletka, jer kad meni pane mrak, pa mi napreka. Dobro. Nemoj više da vičeš na njega. Neću više. Eto, neće više da viče na te. Ili sad u redu? E nije. Ono je bilo kao prvo, a kao drugi imam ti prijavim krađu. Ajde, prijavljuj, ajde, kaži. Ukrali mi dedu. Dedu? Dedu. Pa ko ti ukrao dedu? Pa to ja tebe pitam. Mene pitaš? Pa na šta tebi liči? Boki. Pa čakaj, pa kome ja to onda prijemam? Da kažem se.
Pa dobro, šta je ovo, komandir? Ima li vlasti u ovoj zemlji, Boga mi? Zašto vas plaća ovaj narod? U čemu je stvar? Kako u čemu je stvar? Pa da smo dovde dogurali da nam pokojnike kradu. Jeste, ja razumem krizu, ali obre, nema ni u jednoj republiki. Je li vam ukrali mrtvak? Ma ukradoš. Meni, dedu. Trostrukog udarnika sa pruge Brodica kuće. A tebi? Meni, babu. Sindikalnog funkcionera prve zadruge bez zemljaša. Kuku, babi, pa zar i babi? Ma mene ukrali svaju, a znaš kakva je bila? Jedna oblina, prosto nešto neopisano. Jo, ko je taj da ga ja malo... Lako, ljudi, samo bez panike. Ko šta ima, neka podnese prijavu. Pajko, pokaži ljudima kako se to radi. Kako prijavu? Boki, idemo. Čekajte, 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 gleda da se neko debelo zezaje na naš račun. Pa da li se zezaje ili ne, to mi treba da utvrdimo. Ti bi mogao malo da procunjaš po gradu, oslušiš što se priča, pa dođi da mi referišeš, a? No. Stani ovdje. Imam neka posla. Ezra. Alo. Trudbenici, kako idu minjaci i konjaci? Jer su počeli da vam se priviđaju vampiri, a? Cipiripi! Pa, dijalektički gledano, bolje bi ti bilo da obratiš pažnju na one što kradu mrtvake. A ti misli da ja ne znam ko su oni? To su oni sa velikim zubima. Ne znam ja kolike su im zubi, niko i nije ni vidio, ali znam da svake noći ne stane po jedan pokojnik. Na šta to njega interesuje kada on nema ni tato, ni mamu, ni ženu, ni decu, ni babu, ni dedu, nema nikog. E tako? E tako. A ti imaš sve? Imam. Blago tebe. Ene ga gazde Jova, danju prodaje sanduk i noću ganja mrtvake. Otko znaš? U posljednje vreme se često vrzma negde tamo oko groblja, noću je, znaš. Možda je baš on taj vampir, a? Što da ne? O prvi doza kad je neko umro i kad mu je sarano. A ti kaš? Dobro je što kradu mrtvaki. Ne diraju žive. A šta se je plaćate toliko ti vampira? Uzmeš samo glavicu belog luka, staviš u džep i nemaš problema. Jel ja to? Jel? Ali to važi kad su u pitanju inostrani vampiri. Oni ne podnose beli luk. Sam gledao inostrane filmove. Ali ovo su izgleda naši, domaći. Beli luk, ništa. A ti onda stavi onog mog pajka u džep. I od njega će sigurno da beže. E, ti piripi! Kako ide mala privreda? A nema zime. Dok je sveta, bit će i beričeta. Ili je to opet tek umro? A, tu u susedno selo neki čiča. Gazda Jovo, jesi primetio možda da se pojavili neki vampiri koji kradu mrtvace? Ajmo, Luce. Ovi drici će pomisliti da ja nešto mutim sa milicijom protiv njih. Pa zato i jesu drici. Pravo kažeš. Nego pitaš me za vampire. Ma kakvi vampiri? To se neki badavadžija zeza da se sveti neko. Misliš? 100%. Vampiri su među nama. To ti ja kažem.
He, majke gambarske. Našli su da se zezaju sa mrtvacima. Vidi ga za ovo. Šta ti misliš, ko bi to mogo da bude? Otkud znam. I neću da imam nikakve veze s tim. Ja pošteno radim posao. I neću nikakvu kompromitaciju. Imaš pravo. Mogla bi firma ti propadne? Ma, nije važna firma. Neću da prljam ruke, to je ološ. Nego, da ti ja kažem kako ćeš da uhvatiš tu barabu. Kako? Da ideš direkt na grob. I to noću, ne danju. Taj danju ne radi. Noću se pritaji, pa kad se taj veseljak pojavi, ja ti crk, pa za pevalicu. Ima vampir da napuni gaće. I da ih podvuče žutom. Blago tebi. Ti ideš kući, ja moram da džonjam ovdje cijel noć. Ko ti kaže da idem kući? Dobrodeću. U život. Gde ideš me? U hotel. Čekaju me dve šveđanke sa simpozijuma. Pa, što, pogledaj kakva je noć, baš je romantična. Čuvaj se, side. Ne razumem kakve veze ima sida kad više ne živim s njom. Ma, evo, možda se zaraziš pa da pendrekneš. Od side? Od side. Ma ja ostane bez najboljeg druga koga na grbači nosim 25 godina. E pa, hvala na vožnji. Ja bih ipak savjetovao da se uozbiljiš i da dobro otvoriš oči dok se ja relaksiram. Dobro večer, drugovi. Dobro večer, gazda Jovo. Dobro večer. Malo šetnje, a? Eto, ja dežuram, a pajko mi pravi društvo. Ako, ako, baš lepo, baš lepo. Pa prijatno, momci, i laku noć. Laku noć. Laku noć. Eto, vidiš, to je pošten čovjek. Kuća, radnja, radnja, kuća. Ma, otko znaš da je pošten? To je uopšte poznata stvar. Ma, možda on danju pravi sanduke, a noću krade mrtvake. Možda je baš on vampir. Jesi vidio? Jel ti sumnjaš u njegov moralni lik? Ma, nešto mi kaže instinkt iskusnog policajca. Šta ti kaže? Pa ne zgodi mi ti kaže, da ispane sada da ja sprečavam da ideš u slatki život ovoj. Ne mogu taj greh da primim svoju dušu. Jel ti hoćeš da mi njega pratimo? A ženski u hotelu? Lako je za ženske. Duga je noć. Volim što imaš srce. Ode po mrkloj noći. U noćni ribolov. Samo da ne zaluta u Rumuniji. Idemo za njim.
Nisam ja tebe. Radi u ovo doba na groblju. Lovi vampirice. Imamo samo 10 sekundi. S kim razgovara? Sa mrtvacima. Stoj! Drži ovo, nosi kući. Beži, u Božiju mater, šta će mi to? Jeli, Boki, reci mi pošteno, gde si ti bio kad je Bog delio pamet? Sada ja ne verujem u Boga. Sad nije sve jasno. Ako ne verujem, šta da se kladimo? Šta da se kladimo? Da ću noćas tačno u ponoć dovati vampira. Ajde, nećeš. A u šta da se kladimo? Što hoćeš? Gde ti je onaj zlatni medaljon što si ga drpio od ruže dok ste se voleli? Tu je. Daj da ga vidim. Tako. E, ajde da se kladimo u njega. Ajde, baš. A ti noće za dežuraš u stanici. Okej. Daj nogu, drugu nogu. Nema drugu nogu. Kako nema drugu nogu? Ovo je bio neki čopa. A mora da nađemo drugu nogu. Pa kako da je nađem? Ne znam, snađi se. Pa kako da se snađem? Dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Dođi, dođi. Pusti me! Pusti me, majke, ti ga u grb! Gde udi na mene? Pusti! Pusti nogu! Pusti me, majke, pusti me! Pusti me! Pusti me! Pusti me! Vratit ću se ja, jebat ću vam mamicu vampirsku, samo pajka da dovedem.
Ej, foteljaš. Opet piješ tri srca. Pijem, što da ne pijem? Ko pije tri srca, ne može da prca. Mene za dobar seks vadi Belvit keks. Šta ti je, dec? Boki, ti li su to? Ja sam li, mlazi napad. Pa na šta to ličiš pobogu, brate? Šta se ti dogodilo? Imao sam bliski susret treće vrste sa vampirima. Evo, ostane ću ti poklon. Bilo ih je najmanje 10. Uvijek, te 10 na jednog. E, sam i razbucao. Pa dobro, majko mu, što nisi uhvatio bar jednog. Pa kako mogu da uvati? Pa kako, zna se kako. Pa te ne uvati u onom mraku, nisam vidio ni jednog. Pa kako onda znaš da ih je bilo 10? Pa kako ti znaš da nije bilo 10? Dobro, de, ajde, saberi se. Hoćeš kaficu? Hoću jednu južnjačku. Neću severnjačku. Evo, original Surčinska. I bali. Znaš ti da ja znam da je greška? Nisam ja mutao. Pa to mi kaži. Gde je greška? Greška je u uniformi. Kako u uniformi? Pa nisam smeo da idem u uniformi na groblje. Kad sam se pojavio u uniformi, sve im je bilo jasno. Ali ja sam ipak bez pardona navalio njih i jurio sam ih. A šta im nisam radio? Toliko sam trpšao mi spala i cipela i čarapa. Dobro, jebeš čarapu. Dobro da nisi izgubio nevinost. Ti mene zezaš, ja? Ne zezam, nego u onom mraku, šta znaš, možda su pederi. Pa dobro, kad budeš ti sljedeći put išao na groblje, onda ćemo... Čekaj, ko kaže da ću ja ići na groblje? Pa ja sam već kod njih kompromitovan čovječ, oni mene već znaju. A ti dođeš potpuno nepoznat i nevin. Naravno, bez uniforme. Kako? Gog, od majke rođe. E, pa i ko uopšte nemaš mašta. Obuči se lepo, belo, izgledaš kao pravi vampir. Kapiraš? Gde da nađem belo delo? Odeš kod doktora u dom zdravlja, naravno uzmeš na revers. I još se ogreneš jednim belim čaršafom i čikne kad neko kaže da nisi vampir. Ti njih znaš, ali tebe ne znaju. I samo jednoga ošacuješ i... Staviš mu listice na ruke i dovedeš ga ovamo, u stanicu. Pa jedan će da propada za sve ostale. Šta kaže? Uzbudljivo je, nema šta. Ali ja ću ipak da ponesem pištolj. Da se nađe. Za svaki slučaj. Možda poneseš i bombu, bre, ne pomaže ti ništa. Kako mi ne kapiraš uopšte? Dobro. Dogovoreno. A sad daj medaljon. Koji medaljon? Kako koji? Ono je za koji smo se opkladili. Nisi uhvatio vampira i medaljon je moj. Ti, pajko, meni se rađuješ. Moram da ti skinem kapu. Imaš sjajnu memoriju. Ovakav sklop glave imali su samo neandertalci. A, jok, ne pali to kod mene, bato moj. Nisam ja siso veslo. Dobro, molim, pravo si. Opkada je opkada. Ali ajde ti da se kladimo u isti ovaj medaljon da ni ti ne možda uvatiš vampira. A ko to kaže? Ja kažem. Ti kažeš. Ja kažem. Ti kažeš. Ja kažem. E, kad ti kažeš, laži, laži. Vi cvaj budak! Vi meni donila kroz vatere, kroz muter od 100 godine, pa ja vam kazala jedan jedini put i da više ne ponavljala. Mene ne trebala, kako bi zvala, baba i deda. Za moj eksperiment meni trebala jugend, mlado, snaga, a ne matra krkela, kaštesi! Ja. Ja, meni kazala, vaš gastarbeiter u Deutschland, da ovdje živjela mnogo strave i jaka ljudi koji umirali od srca, jer bi mnogo jela švajni i pite šljivovic. Za moj eksperiment mi ne trebala takav ljud. Ja njih ponovo oživeti, zameniti herc i drugi delovi napraviti velika zezancija. Herr doktor, nein zezancija. Senzacija, verste, senzacija! Aja, natirli senzacija! Ali, her doktor, ti mladi i zdravi ne umiru baš tako često. Nemoj ti meni strala na ta tvoja guzica! Ja znam šta radila!
Ja zna kajne problem. Ja čekat, ja biti slavan. Cijela kugla zemaljska biti moj. Ja napravila ono što niko nije mogla. Ja oživeti ponovo. Mrtav čovek. Mrtav za Lili. Lili, mene spričam bite. Lili. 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 Šteta što onog vatrogasca nismo spetjali noća, završili bi posao i uzeli pare. Pa jesi ti siguran da je to bio vatrogasac? Pa ma jesam, ima zlatna dugmeta. Šta li je tražio na groblju u to doba? Možda je tražio svog dedo, a? Što se tiče političko-bezbednosne situacije na našem području, a i šire, ocijenili smo da je ona solidna i da nema elemenata za paniku ni za iseljavanje. Kako nema? A šta je sa lopovima što kradu pokojnike? Ovdje su drugovi iz naše službe bezbednosti, pa će vam oni konkretno objasniti nastalu situaciju. Dajem reč drugu kondiru. Izvoli. Drugovi i drugarice. Ajde već jednom, pa nije ovo Muppet Show, brate. Tišina, drugovi, tišina! Mi smo već preduzeli konkretne mere da uđemo u trag tog negativnog pojedinca koji je uznemirio duhove našeg nadasve mirnog i spokojnog čovjeka. Ovaj ga mnogo tupi. Tišina! Tišina! Nadamo se da ćemo konkretan rezultat imati već u toku ove večeri i to će biti iznenađenje za sve nas. I zato svi treba dobro da otvorimo oči i da se osvrnemo oko sebe kako nam se ne bi uvukao neko ko nije podoban. Imamo specijalca na terenu i svakog trenutka očekujemo da... Ebe vam ga lopov! Uvatili smo ga na groblje! Izigravo vampira! Yes. Bem u vamilju! Da. Ubili smo Boga u njemu. Bože me oprosti. Ali on neće da prizna grešna mu duša. Šta imam ja tebi da priznam? Priznaćeš priznati sotano! Aktom. Prva faza biti ofte u Lepenska pir. Ja to ošiveti leševi. Und kombinacijom, transplantacijom i napraviti grupen novi ljudi. Zvajte faze. Druga faza. Da grupen novi ljudi biti sposob napraviti od sebe reprodukcija i tako množiti. Ali nein komuniste! Oni meni udariti kontra revolucion, kusiti vlast. Uopće dolaziti samo obični kuljovi. Ja tako. Ja okupacijon, region, republik, evropske zajednice i ceo kog zagrze majski biti moj. Svi mene služiti,
Ja biti Führer na novi svet! Ja biti Führer na svi Führer! Heil Führer! Heil! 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 Preispite malo svoje postupke. Okreni se prema sebi da bi mogu da konstatuješ gde si pogrešio. Pogrešio sam što sam tebe poslušao. Dobro, ali imaš ti za to neku argumentaciju? Kad god tebe poslušam, ja nadrljam. Od bruke ne smijem da iziđem na ulicu. Otražit ću premeštaj, nema druge. Boki. Doći kod mene. Nemoj samo da zaboraviš gde si stao. Zašto si kisao? Pa, brine me ovo za pajka. Hoće se ga, nijemo to prvi put. Hajde zapali. Nego, malo čas mi je načelnik rekao preko telefona da je Interpol raspisao poternicu za bandom koja se bavi ilegalnom prodajom organa. Opa, bato. Znači, počelo je. Pa to nije loše za nas. Koliko nas plaće? Ma ne radi se, brate, o organima unutrašnjih poslova, nego o trgovini ljudskim organima, srcima, bubrezima, očima, razumeš? Koja služe za zamenu onima koji imaju debelu lovu da to plate. A to mu dođe kao zamena rezervnih delova. Pa tako. Pa gde oni to nalaze, te rezervne delove? A šta misliš, zašto u posljednje vreme nestaju sveže sahranjeni leševi? Ima tu neke logike. A odakle da počnemo? Pa zna se, od hotela. Znači, opet ja nemoj šta sve. Samo slušaj, nemoj slučajno nešto da zabrljaš. Tamo se održava međunarodni simpozij. Ja duboko verujem u sebe. Pardon, samo nužem moje ključe. Kako pogodak. My God! Izvite li, je li gospodin naš stanovnik? Nije naš, strani. Je? Interesantno, ima neku našu seljačku facu. On malo plešava. Mnogo. Mm. Šta kaže komšija? Kaže da ste jako simpatični. A je on meni antipatičan. Vi čorava da jedan oko. Ja čorav? No. Ne, ali da, da. Malo. Ja doktor, ja operacijon, ti opet imala oko. Ko je, gospodin? Gospodin je hirurg, specijalista za presađivanje ljudskih delova tela. Pa ti mi trebaš. I vi meni trebala tako jaka. Pa kako bi svala? Ja, Hadži Murat Kara Mustafa. Kara Mustafa, tako jaka. Hvala. Daj piće ovdje, gospodina. Jedan dupli molotov. Molotov? A, može. Daj za nas dva pićenčeta. Nisu li mi mutali, a? Daj, prvo čačača. Thank you.
No, mam. Stvarno mi je bilo prijatno za vam. Najljepše vam hvala i laku noć. Pa čekajte pa, nismo deca, niste možda tako rano spavanje. A, pa znate šta, meni je mama govorila da uvek legnem na vreme. Svaka čast vašoj mami, ja nećete ovdje da spavate sami. Nego? Sa vama. Pa da si na radio, ja bio zašto radio. A šta biste vi to meni radili? Pa, pustite me da uđem unutra, mogu sad ovako na... Neće moći ove noći. Izvijete, niste mi rekli vaše ime. Pa dobro, onda uđite da se bolje upoznamo. Izvolite. Adriana. Baš divno ime. Da. Mamica je bila potpuno pravo kad je rekla da teca treba rano da ide u krevet. Da. Kako si pajkio, a? Fantastično. Sanjao sam da si mi udarila koji stop. Još uvijek mi boli brada. Došla maca na vratanci. Ma šta to moraš mem ti stvora? Odgovori glasno i jasno. Šta je s mojeg dedu? I nemoj da me zajebašiš, o? Jer kad meni pane mrak, pa mi se digne pritisak, pa mi na breg. Napolje! Šta reče, more? Napolje! Da ti ne izbije mi to drugo oko. Šta je to je, ble, kući, nadro? Kući mi stane moj jedno oko. Ko, bre? On, bre. A, u, bre! Aj kući, aj! Šta si mu bre to radio? Nista mu nisam uradio. Kako nisi? Tako lepo što nisam. Da se on možda nije usnio kad te vidio ovako razbacaju. Ajde ću ti što gubiš cipele i čarape po groblju od hrabrosti. Ajde čarape, gajde. Stigao si, šta ima novo? Pa ima svašta. Slušaj, nema da prekidaš, kaži sve što si saznao, ajde. Upoznao sam doktora Švarca, ovo što vrši presađivanje. Adrijan je presadio srce bokserskog šampiona i sad udara koji stopa. Polako, polako, nisi mi sasvim jasan. Ko je pre svega ta, kako si rekao? Ta? Adrijana? Da. O, to je jedna zgodna, šarmantna, da, lepa jedna, fina osoba. Joj, sad mi više vidim. A sem toga što je lepa, šta je ona koju funkciju ima? To sam zaboravio da pitam. Izgleda da ću ja tu morati da umešam svoje prste. To se ti mešaš, bre. Idi tamo na grobi, vate Ali i Gavrane. Ovo je posao za specijalce. Ma nemoj, za koje specijalce? Dosta, vas dvojica nemate pametnija posla nego da se preganjate tu koklinci. Slušaj, ti bi tu damu mogao da dovedeš na neko mirno mesto, pa da ja s njom malo porazgovaram, a? Boga mi, Bog je bio u pravu kad je rekao da ste veoma lepi i puni šarma. To je lepo od Bokija. Ali ja ne verujem da ste me zvali samo da biste mi to rekli. Da, u pravosti.
Želimo da saznamo nešto više o vama i o doktoru Švarcu. Na primjer? Pa na primjer o vašem odnosu prema njemu i obratno. Pa ako mislite da sam zaljubljena u njega, prevarili ste se. To ne dolazi u obzir. Ja, otkud ti znaš? Pa ne znam koliko je pametan, ali znam da je mnogo antipatičan. Čekajte, ja prema doktoru gajem specifične emocije. Nemam nikakvih obaveza prema njemu. Jednostavno pozvao me je da mu budem na usluzi, pošto dolazi u Jugoslaviju na simpozijum. I eto, da mu pomogne malo oko našeg jezika. A osim toga, imate li možda neki drugi zadatak, ako nije tajna? Ma kakva tajna? Moj jedini zadatak je da prevezem nešto na određeno mesto i u određeno vreme. Eto, to je sve. A šta to prevozite? E, verujte da ne znam, niti me to interesuje. Da bi vas interesovalo ako vam kažem da u posljednje vreme odavde nestaju leševi sveže sahranjenih pokojnika. Leševi? Da. Da, i kada dovedemo u vezu tog doktora koji je stručnjak za presađivanje ljudskih organa i ovo nestajanje leševa, dolazimo do... Ma gospode Bože, pa ne mislite valjda da ja prevozim leševe? Evo, da nikad ne proveriš šta voziš. I da hoću, ne mogu, jer nemam ključ od zadnjih vrata. Ima samo čovjek koji radi na utovaru i na istovaru, a to se sve obavlja bez mog prisustva. I dokle vi to vozite? Do motela. Tamo ostavim kola, odem na kaficu na jedno pola sata i kad se vratim, oni su već obavili posao. Kako je to smišljeno? Samo ipak vi nesvesno učestvujete u jednom zločinu. A, znate šta, sad kad se budem vratila u hotel, napravit ću lom. Nemojte preterivati. Ponašajte se kao i do sada, dok ne utvrdimo neke činjenice. Sad su meni neke stvari jasnije. Koje stvari? Do sada sam mislila da je on samo malo udaren, a sada vidim da je i lud. A o kome vi to pričate? Kad preslušate ovu kasetu, bit će vam sve jasno. Polizei. Aber warum zwei Polizei? Sagst du, dass ona ništa ne snela? Ach so. Wie da je paradila, kao dva budala vi ništa ne snela i paradila gospodic, verstehen? Jawohl, Herr Doktor. Pajko, kad bi ti znao kako je ona riba, ne bi sad dremao ko konj za praznim jaslama. Ona je nešto najlepše u mom životu. I Ruža je bila zgodna riba, pa si uprskao kod nje. 4 godine si je lagao. Te danas ćeš da je ženiš, te sutra. A ona ti udari nokat čim joj se ukaza prilika. Tako će biti i s ovo. Neće. Ovo je nešto drugo. Čim završim ovo s ovim leševima, ima da je uvati za ručicu i pravac kod matičara na potpis. Ti ćeš, moj pajko, da mi budeš kum. Dobro, de, lako ćemo za to, ali ta dama se bavi kriminalom. Nije ona za domaćicu. Ovde osjećam da je ona nešto drugo. Jeste ona malo lujka. Ali ja ću to da sredim. I onda imam još jedan specijalni zadatak. Koji sad opet specijalni zadatak? Pa da tebi nađem neku opajdaru da te oženim. Jo, ti meni da nađeš. Sramota me da moj najbolji drug celo života se druži sa desankom. Kojom desankom? Ma, nađe će ovo ti vjeti sramota. Neko ostane to među vama. Seri, seri, moj golube beli, pobrini se ti prvo za sebe. Za koju godinu ćeš u penziju, a nemaš ni stan, ni kučeta, ni mačeta. Ljudi u tvojim godinama imaju unuke. To je tačno. Dok su drugi stvarali porodice, zidali kuće na Dedinju i na Jadranskoj rivijeri, ja sam časno i pošteno izvršavao svoje zadatke, održavao red i mir. Krajnje je vreme da me neko zameni i da ja ćapim od života još ovo malo što mi je ostalo. Do
Doktor zna da sam juče bila sa tobom i onim komandirom. To znači da te prate? Ne znam, ali nisam dala da me zbune. Rekla sam da sam se sastala sa nekim svojim starim poznanikom, koji je opet sasvim slučajno bio u društvu nekog milicionera. Dobro je što si ti bio u civilu. I šta misliš? Da će sada to ostavi na miru? Neko vreme hoće, dok ne posumnjaju u neki moj nepromišljeni gest. Nemoj da se okrećeš. Izgleda da neki tipovi motre na nas. Izgledaj kao da si zaljubljen. Ja, molim te, pusti me. Ja sad vas gledaj kroz durbin. Zagrli me radi utiska. Utisak je najvažniji. Jesu otišli? Nisu još. Šta se ovde proslavlja? Razvod braka. Znači, gotovo. Gotovo. A, ide, ponovilo se. Kje se sreću? Pa. Živela sloboda. Živela, ajde. Ti se nakresam. Ja, niš. Slušajte, drugovi, moramo brzo da delujemo. Evo ja, mogu odmah. Ti se stvarno napijem? Ama nisam. Da bismo prodrli u centar bande, za koju još uvek ne znamo gde je, moramo da uradimo sledeće. Sve se odigralo munjevitom brzinom. Moj prijatelj je izdahnuo na putu za bolnicu. Bio je tako divan čovek. Gute svile, a je li on pila čorava na jedan oko? Jeste. Ti smiriti, Lili tebi dati tableten i ti malo spavati, a ja bi ti tu negde u blisina ako tebi nešto trebati. Ajde, los. Ja imam ti ono što tražila. On sehr gute muška muskulator. On meni kaže rime Kara Mustaf. Ja njega operacijon, transplantacijon, reprodukcijon i cijela svet. Okupacijon, ja napraviti velika životna sezancija. Nein, sezancija. Senzacija. Ach so, senzacija. Vi paziti. Kad njega zakopati, gdje zakopati, vi ga ukrasi dati meni, ja vama sada dala akontacijon. O, danke schön, herr doktor, danke schön. Kad sve bude gotova, ja vama zahlen noch einmal triput toliko gut. Gut. Za 10.000 maraka može s nama svašta raditi. Jel tako, maco? Natirli. A ja sada vas častiti viski, vi biti moja gost u hotel Lepinska Pir. Pite. Oh. Da, moj lični utisak je da je zagrizao mamac. Aha, i to vrlo, vrlo ozbiljno. Aha. A šta treba dalje da radim? Za sada ništa. Sutra idemo dalje. Nego, ko bi rekao za tebe da umeš tako vešto da foliraš? Kako šta pa? Da izigravaš ucveljenu damu? Znači, sviđa ti se moja gluma, a? Boga mi, oca, neću biti načisto kad si iskrena, kad glumiš. Pa ja sve što radim, radim iskreno. I kad glumim, glumim iskreno. To ću ja morati detaljno da ispitam, čim budem imao malo vremena. Ajde, opusti se malo danas, ima naporan dan. Šta već si se opustila? Brčkaš se.
Pa znači ti si to kao od majke. Mm-hmm. Sačekaj samo za čas. Neko je ušao. Ko je? Adriana? Adriana, šta se dešava? Čuješ li me? Adriana! Siluju me. Aha. U kadi? Trojica. A trojica, a? Dobro, dobro. 1-0 za tebe, ali vidjet ćemo krajnji rezultat. Otvorite da vidimo u kakvom je stanju. Da. Od jakog udarca jedno oko mu je ostalo otvoreno. Po njemu se može konstatovati da je leš u veoma svežem stanju. Znači, ne moramo ga u frižide. Nema potrebe. Posto bismo gubili vreme s odmrzavanjem. Nek ostane na hladnu. Odneste ga dole. Sve ok. Možemo sad na kaficu. Dok ne stigne doktor Švarc. Mm-hmm.
Hajl! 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 Ti moj pacijent? Na hladnom, herr doktor, na hladnom. Hladi se, ko špricer. Sehr gut. Sehr gut. Wie gemeni dala pot ekspres. Ja paviti grosse experiment. To piti felika se za... Oh, my God. Sensatia. Gut, gut, gut. Meine liebe Fräulein. Ti piti bez briga. Doktor Schwarz, tebi ošivela tvoj haramustar. Bi pasila na njen person, persten? Gut. Gut, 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 ja, gut. Ej, pazi ovo. Šta? Oko. Ne razumem. Prošli put je imao otvoreno desno oko. Desno? Ma, ko to kaže? Paktum! Hajzi! Hajzi! Sama ti sjedala malo. Šta ti trbunjala dok ja ne bila ovdje? Her kolega tvrdi da je pacijent imao otvoreno desno oko, a ne levo. Desno? Ona je ribala pravo. Bitte schön, sind Sie fertig? Sve u redu. Jawohl, Herr Doktor, Obersturmführer. Gut, Meine liebe Übermensch-Kollege, sahuset die zwei Mäste? Ja, sahuset die Experiment za Historia. Ein, zwei, drei... Null! Javi se. Boki ovde Pajko, javi se. Prema impulsima to bi trebalo da je tu, negde blizu. Nemoguće, zašto bi onda Andrijana vozila čak do motela? 50 km odavde. Ne znam. Brine me samo da se Bokiju nešto nije desilo, čim se toliko ne javlja. Boki, ovde Pajko. 12.40, javi se. Aj moment, bite. Treba da se javi Pajko. Pajko! Ali me čuješ? Čujem te, Boki, sve je okej. Okay. Pa znači to ipak tu negdje u tvrđavi. Ha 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 ha!
glavi nacije, e? Pa šta? Brz! Korak! Brinula sam za tebe. Kao sestra ili kao ženska? E, pa izaberi kako ti se više sviđa. Pazi! Ja uspela. Stoj, ruka uvis, ne mrdaj. Šta ti izigravaš, Eddie Martija? Tirlo lirlo! Kume, izgore ti kesa! Pa Kube, čuvaj mi red i mir i pazi vas dvojica, nemoj da zabrljate nešto dok smo mi na svadnom putu. Neka se srećom i čuvaj se njene ledice. Pomao, srećno. Hvala. Ako ovaj pevac negdje omane, tu sam. Imat ću to vidu. Srećno. Srećno. Ode i ova. Nekaj, nek ide. Dobro je bilo. Samo je malo lujka. I šta sad? Opet govaranje, ništa se ne događa. Ko ti to kaže? Ja ti kažem. Ti kažeš? Ja ti kažem. Ti mi kažeš? Ja ti kažem. Jel bre, šta je s mojeg dedo? E sad ću da te ubijem. Pričiš ti što ti, ja pitam, ben ti stvora ti, ben. Sad ću da te ubijem. Sad ću da te ubijem. Eno ga, Voki. Voki. Ajde da nam budeš kum. Vi pošli na venčanje, a ne ovu kuru. Kako, nije dugme. Sedmi put u istoj venčanici. To da nam ne bude kum. Nije mi danas prvi put. Ajde, neki se srećemo. Gote.